Želim da vas pozdravim u svoje lično ime kao i ime opštine Pirot i da vam čestitam što ste postali nosioci opštinskih stipendija. Mislim da ste dokazali da ste svojim radom zaslužili to i želim da budete primjer vašim kolegama, da se rad isplati. I ovo je jedan stimulans od strane opštine Pirot kao podrška vašim studijama. Ono što bi sugerisala to je da po završetku studija se vratite u Pirot i da zajedno se trudimo da poboljšamo uslove života u Pirotu i dalji razvoj. Mislim da je to jako bitno, tako da bih poželjela da uspešno završite studije i da nađete posao u struci u Pirotu i u Srbiji, da ne odlazite dalje. Danas ćemo podeliti 14 stipendija. Meni je zadovoljstvo, pošto vidim dosta devojaka ovde među stipendistima. Nadam se da ćemo posle njih videti na, od nekih bitnih i ključnih pozicija na, na poslu i na radu. Dakle, 14 stipendija na osnovu objavljenog konkursa i 114 jednokratnih novčanih pomoći.